Dobro jutro, dragi gosti, i dobrodošli u našu emisiju. I bolje te našli. Hvala vam. Sa nama je ovoga jutra gospodin Andrija Jorgić, direktor borbe. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Drago mi je da se vidimo. Da ćemo zajedno ovoga jutra da razbudimo naše gledalce. Evo, verujem da su neki već uskali. Htio da kaže, drago mu je što je morao da ostane ovo jutro rano u subotu. A, to ne su bolje. Ne, ali kažu ko rano rani... Ceo dan uzeva. Ceo dan, da. Sa nama ovoga jutra je gospodin Marko Matić ispred Centra za odgovorne medije. Dobro jutro i dobrodošli. Bićemo odgovorni ovoga jutra i mi kao predstavnici medija i vi kao kontrolor odgovornosti medija. Je li tako? Mogli biste mi otvoriti radno mesto. Je li želite? Da nadgledam. A da znate da se plaća se prekovremeni rad. Tako da nema brige. Evo 6 časova i 20 minuta, sa nama je ovoga jutra i gospodin Nemanja Petričević, zamjenik glavnog urednika portala 24sedam. Dobro jutro vama i dobrodošli u našu emisiju. Evo, verujem da negde red je da počnemo i od izjave predsjednika koju smo poslušali zajedno na samom početku. Cilj nije da budemo sad svi vojni stručnjaci i analitičari, cilj je da damo do znanja gledaocima koliko se ulaže u Vojsku Republike Srbije i zašto je to toliko važno. Verujem da je mnogima, kada se kaže vojska, prva asocijacija rat. Međutim, to ne mora nužno da bude tako. Govorimo o odbrani jedne zemlje. Govorimo o jednoj, kako mnogi kažu, maloj zemlji, ali vrlo stabilnoj i vrlo stamenoj kada govorimo o našim stavovima i crvenim linijama koja je, nažalost, okružena NATO paktom. I okružena ne baš toliko dobronamernim komšilukom, ako to u najblaže rečeno mogu tako da nazovem. Kad kažem komšilukom, pre svega trenutno mislim i na Republiku Hrvatsku i ovo vršljenje tajnih službi, koje ne znam koliko je za vas bilo očekivano, s obzirom da svakako duže od mene pratite izborne tokove u Srbiji i šta je ono što se u stvari dešava usled izbora. Postoje li još neke tajne službe koje pokušavaju da dođu do nekih informacija vezanih za našu zemlju? Pa, pretpostavljamo da da li će se i to uskoro saznati, to sigurno da. Kad govorimo o vojnoj sposobnosti Republike Srbije, šta nam možete reći na tu temu? I evo, kroz vaš život, koliko ste puta imali prilike da se negde budete ponosni na srpsku vojsku? Jako je važno da jačamo. Vojska je svakako, pored policije, zdravstva, prosvete, jedan od najbitnijih stubova državnosti. I mi što jačamo našu vojsku. I ovo što vidimo, ove leteće tvrđave, neko je rekao juče leteći tenkovi i tako dalje, to je mnogo bitno. Mi ne naoružavamo našu vojsku da bi nekog ugrozili, nego jednostavno kad vas neko sanja, kad se probudi u toku noći, da jednostavno sve misli u lošem pravcu koji ima prema Srbiji momentalno nestanu. A sa druge strane, namenska industrija je mnogo bitna. Nije samo da time jačamo potencijal, jednostavno naše naoružanje, naši Miloši, Lazari, haubice, municija, sve ono što proizvodimo su jako cenjeni u svetu i mislim da odnos cene i kvaliteta da ne postoji u svetu ovo što Srbija ima da ponudi. A naša vojska je ono što smo pričali, mi pogotovo koji smo služili vojni rok. Ja se negdje uvijek i zalažem da pričamo više od toga da je jednostavno vojska bila škola života. Vi naučite u vojsci da pucate. Recimo, to je 15. segment. Pre toga naučite pre svega da nameštate svoj krevet, da ustanete ujutro, da imate, da priznajete autoritet, da jednostavno sve to naučite i kroz vojsku u stvari učite one elemente koji će vam značiti i koji će vas pratiti kroz ceo život. I to je jako bitno. I zato se negdje i zalažem i pričam uvek da taj vojni rok bar treba da vratimo na neki način da se služi, a da se vojska najviše pokazala ne u ratnim dejstvima. Vojska je vrlo bitna i u slučaju nekih elementarnih nepogoda, vanredne situacije, koliko smo mi pomogli samom našem okruženju koje nije baš tako dobronamerno prema nama. Zato i jesu ljubomorni, zato što napredujemo. I kad čujete da su ljubomorni, to znači da smo na dobrom putu. Pomogli smo i Sloveniji, i Turskoj, pomogli smo Severnoj Makedoniji, Grčkoj, znači svuda gde god je trebalo naša vojska išla i mislim da u posljednje vreme, pogotovo što imamo na čelu vojske, na čelu Ministarstva odbrane, imamo Miloša Vučevića koji je pre svega jedan patriota, pa pitajte i pričajte sa njima koji služe vojsku, koji su zaposleni u Ministarstvu odbrane, na koji način idu sad na nam posao, kako se osjećaju i ono što je najbitnije, vraćamo onaj stari sjaj naše armije. Pre svega, predsjednik je imao priliku da razgovara i sa pojedinim oficirima koji su bili prisutni i oni su rekli da se decenijama Jugoslavija pa ni Srbija nisu uopšte ulagale u vojnu opremu i vojno naoružanje. Sa druge strane, situacija je znatno promenjena, pa evo, upravo možemo posmatrati i period dolaska ministra Vučevića na mesto ministra odbrane. Bliže se izbori, što znači da ćemo svakako imati smenu vlade, odnosno morat će biti formirana nova vlada, što svakako otvara mogućnosti za raznorazna kandidovanja. Ne znam kako stvari stoje, ali u svakom slučaju 17. decembra će narod presuditi i to je ono što bi negde jedino trebalo da bude važno ako već govorimo o izborima i predizbornim tokovima. Glavna tema i vlasti, ali i opozicije. Sa strane vlasti je to potpuno razumljivo, ali sa strane opozicije ćete nam vi objasniti. Zašto i jedni i drugi pričaju o autoputevima i prugama? I jedni i drugi. I jedni i drugi. Opozicija kaže kako je ovo novi autoput, najskorije otvoren autoput, je mogao mnogo brže i mnogo jeftinije da bude urađen. Znam, to pričaju oni koji su imali šansu i koji su bili na vlasti do pre 10 godina, mogli su bilo šta da urade, bilo koji kilometar u bilo kojem pravcu, pa da onaj ko dođe da mu bude sutra lakše. Problem kod opozicije je jedan i to je narod prepoznao. I verujte mi, pričam sa mnogima, siti su više tih priči. Ta priča svaka je usmerena prema predsjedniku Vučiću i prema Srpskoj naprednoj stranci. U nedostatku svoje ideje, svojih planova, svojih nekih realizacija, vi mora da se bavite nekom ili nekim ko je napravio nešto. A hvala Bogu, mislim da za ovih 10 godina je onaj najgori, da kažem, neprijatelj svoje zemlje ili tuđe zemlje, stavi prst na čelo i kaže, vidi ljudi, mora da priznamo, stvarno je urađeno mnogo. Ima još prostora da može da se napreduje, ali zato u nedostatku svoje politike mora se baviti tuđa. Pa mislim da oni čak i kopiraju malo politiku predsjednika Vučića, jer su shvatili koja politika donosi rezultate i kako zapravo treba da se radi. Evo, juče sam baš gledao neku izjavu Miloša Jovanovića, gde ga pitaju kako će, ukoliko dođe na vlast, kako će biti odnos prema Kosovu i Metohiji, gde on rekao da će se boriti svim silama, da što više zemalja povuče nezavisnost Kosova i Metohije, što je inače politika predsjednika Srbije, a dok je taj isti Miloš Jovanović bio na vlasti od 2007. do 2012. meni se čini, nijedna zemlja nije povukla, 81 zemlja je priznala Kosovo, niti su se borili niti šta, onda su vidjeli kako stvari funkcionišu, kako zapravo treba politika da funkcioniše i koja politika donosi rezultate i sada jednostavno to uzimaju i kopiraju, tako je slično i sa autoputevima, s ovim što ste vi rekli da su oni htjeli, oni bi nešto uradili, međutim nisu uradili ništa. Da, evo, ja sam počela sa onim što je moj primarni posao, a to je prelistavanje štampe ovog jutra. Kurti oberučke dočekuje Jovanovića na Kosovu i Metohiji jer ga je ovaj oslobodio iz zatvora. Podaci sve govore o čemu je Petričević govorio. Jovanović do 2012. nijedna zemlja nije povukla priznanje, a 81 zemlja priznala je takozvano Kosovo. U vreme predsjednika Vučića od 2012. do dana današnjeg, 28 zemalja povuklo je svoje priznanje. Kažu, Srbi sa Kosova su ga oduvali. Mislim, bukvalno, baš prenosim šta piše Alo. Miloš Francuska, kako zovu Jovanovića, održao je sastanak sa Srbima sa Kosova i time se pohvalio na društvenim mrežama. Ali bolje da nije. On je naime uspeo da okupi svega 20-ak ljudi iz Kosovskog Pomoravlja, a ostatak je morao da dovodi sa strane. Vrbovac, Kosovsko Pomoravlje je tribina srpske koalicije NADA. Vi ste srpska vertikala, vi koji opstajete na Kosovu i Metohiji. Aleksandar Vučić odavno smatra da je Kosmet izgubljen. On razume samo materijalni savjet, nema duhovno shvatanje, navodi se u objavi novog DSS-a na platformi X. Bivši Twitter, ako je to, eto, ostalo nejasno. Vidite, zašto nije imao više ljudi? Nije imao baš zato, ja sam nedavno bio na Kosovu i Metohiji, jedna od prvih stvari, glavnih stvari koje brinu naši ljudi na Kosovu i Metohiji, bila je da Kosovo ne postane na jedan loš, negativan i populistički način tema izborne kampanje u Srbiji. Dakle, mi moramo da imamo konsenzus oko potrebe i neophodnosti očuvanja našeg suvereniteta i teritorijalnog integriteta u južnoj pokrajini i u tom smislu svi ovi, naročito desno usmerene stranke iz opozicije koje nude laka rešenja za Kosovo, koji pričaju kako ova vlast izdaje, kako će oni da urade mnogo više, zašto nikada ne kažu, a šta će to oni mnogo više da urade? Šta je njihova ideja? Da li će da uđu vojskom na Kosovo? U redu je. Možda građane glasaju i za to, ali neko objasne građanima kad im već nude takva rešenja, šta je cena toga? Nekim lepo objasne šta će biti ishod. Nekim objasne da će to značiti da uvode Srbiju u rat sa NATO-om. Neka objasne da posle toga neće biti ni Srbija, kamoli Kosova. Dakle, sve te populističke laka obećanja, spisak lepih želja, dakle, to više kod naših građana ne prolazi. I to su naročito pokazali Srbi sa Kosova i Metohije, koji ne trče više za tim lakim rešenjima, jer oni ljudi na terenu dobro znaju i šta su im obećavali i Koštunica u vreme kada je priznato Kosovo, kada je zapravo Kosovo proglasilo jednostranu nezavisnost, tada je Slobodan Samaržić bio ministar za Kosovo, tada je Jovanović bio njegov savjetnik i tada su branili Kosovo, znate kako? Branili su ga ispod Maglića u dolini Jorgovana, gde su jeli ćevape, Karađorđeve šnicle, tu su svraćali. Niste mogli da uđete u restoran kada oni stignu. Stignu čitava pratnja od 10 automobila sa telohraniteljima, sa ne znam nija koji sve bio u tim pratnjama. E tako su oni branili Kosovo i tako su ga i odbranili. Dakle, Kosovo je počelo da se, nakon 99. naravno, kada smo ga branili oružjem i svojim životima. Kosovo je na ozbiljan način počelo politički da se brani od 2012. i 2013. godine kada je potpisan Briselski sporazum. Tada smo kupili nekih 10 godina da se borimo u miru i stabilnosti za srpski narod i za naš teritorijalni integritet. Tada smo poboljšali našu diplomatsku poziciju i tek tada smo vratili ponovo Kosovo za pregovarački sto. Pre toga nas niko ništa nije pitao kada je Kosovo i Metohija u pitanju. I to je bilo u vreme njihove vlasti. A sada kada nekoga pitate šta oni misle, onda ćute. I ako su stavovi ovakvi, kao što kaže gospodin Matić, pa onda je negde i bolje da ćute. Zamislite kad bi rekli koje su u stvari ideje i koliko to možda zaista ne bi imalo neke direktne veze sa realnošću. Situacija, pogotovo kada govorimo upravo i na temu vojske, u kakvom se trenutku održavaju ovi izbori i da li postoji sada, evo, nakon nekog vremena objašnjenje zašto je opozicija u toj meri tražila da izbori budu vanredno održani? Da li to ima upravo neke veze sa spregama u našem komšiluku, jer to je također važno da znamo. Evo, ako je Koštunica, odnosno vlada Vojislava Koštunice ili možda neko čak lično, je amnestirao Kurtija iz zatvora. Je li tako? Pa njegova vlada, tako je. E, pa dobro, je li mu sad dođe nešto? Mislim, je li se na taj način dogovara? Je li ima neka trampa? Pošto očigledno ima ljudi koji misle da Kosovo može da ide na tas, pa ko da koji dolar više ili manje, ne veze, se dogovorimo. Brzinski, dok ne dođu izbori. Evo ko je trampa odmah. Odmah su zabranjeni izbori dole da se održe. Ne žele da omoguće da se održe izbori normalno u srpskim sredinama. Jer nije u skladu sa takozvanim ustavom. Kojim ustavom? Pa o čemu pričamo mi? Znači tu treba i međunarodna zajednica da malo potegne neku priču. Znači trebalo je omogućiti. Srbi sa Kosova i Metohije, oni će izaći na izbore. Njih niko ne može da spreči. Ali naravno da to sve uslovljava i svi ti odlasi gde čovek iz Štrpca treba da ode za Vranje, da će imati verovatno i pojačane kontrole na administrativnim prelazima, da će maltretirati ljude, možda će opet iskoristiti nekog za primer, da uhapse, možda su posle i pogrešili ime i prezime, a da naprave jednu atmosferu linča, da se Srbi jednostavno spreče da izađu na ove parlamentarne izbore. I to je ono što radi, to je ta agenda. I onda kad pogledate kome to ide u prilog, pa naravno da ide u prilog velikom delu opozicije, na koji način kao da imaju zajedničku agendu. Šta god može da se natovari u ranac, sad u posljednje vreme natovari se. I mislim da su ovi izbori dolaze u vreme, pa možda nikada teže za Srbiju. To ljudi ne shvate, ali treba da znaju. Da je ovo vreme stvarno gde treba čovek da odluči da li je za mir, da li je za prosperitet, da li je da Srbija ide napred, da li da gledamo u budućnost ili da se vraćamo unazad 50 godina. Ovo Marko što je spomenuo, da nas neko ne daj Bože uvuče dole u neke oružane sukobe, da uđemo vojskom ili na neki drugi način. I šta bi onda to bilo? To znači da smo objavili rat NATO-u. To ne sme nikada da se desi i zato i predsednik Vučić politiku koju vodi politiku pomirenja. Uvek smo faktor stabilnosti, uvek pruži ruku prvi. Pokušamo da iznađemo neka rešenja. Mislim da smo kupili dosta vremena i mislim da je pred nama kupovina još dosta vremena. Ali jednostavno moramo svi da budemo u jednom pravcu, da imamo strateški cilj, da nam nacionalni cilj bude da sačuvamo Kosovo i Metohiju u okviru Srbije. Jer upravo ukoliko nismo svi složni oko jedne teme, ja pretpostavljam da je to mnogo lakši teren za upravo ove špijune da vršljaju i da rade ono što njima odgovara. Jel delite taj stav? Pa da, mora da budemo složni. Samo bi se nadovezao na gospodina Jorgića. Na Kosovu ono što je vidljivo također jeste da, kako baš sad kad su na programu izbori, na Kosovo jedini od političara ko može da uđe, može neometano da uđe opozicija, da oni dole predstavljaju neki svoj, da kažemo, taj program i onda i tu je vidljivo valjda to Kurtijevo vraćanje za ono što su ga oni amnestirali i pustili, i tako da koji god drugi političar krene, a da nije iz te Đilasove, tog opusa Đilasovog opozicije, oni ga zaustavljaju, tako da dole... U stvari, ne znam koliko su mu učinili, ali najbolje znaju oni sami. Zoličeš mi da dodam samo što... Ne, slobodno, naravno. Ne idu oni dole ni da predstave neki program, nego idu da bi se slikali, da pokažu ovdje u Beogradu i u centralnoj Srbiji, da pokažu, eto, mi smo bili na Kosovo i Metohiji i mi ga jedini, eto, mi ga branimo, mi smo na terenu. Zapravo, to je čist jedan providan marketing, isprazni marketing i prodaja magle, čista prodaja magle građanima. Da. E sad, ono što, da, zaista svi govore o putevima i o prugama. I u jednom trenutku, dok su svi ti putevi bili u izgradnji, nekako okom nije bilo vidljivo šta se to radi. Znali smo da su zastoji kada negde krenete u neki drugi grad, ali tek kada su se određene deonice završile, kada smo dobili, na primjer, i Miloš Veliki, i obilaznicu oko Beograda, i kada su ti segmenti negde bili spojeni, pa autoput do Šapca, pa do Čačka. Ja sam do Čačka pre prošlog vikenda stigla za manje od sat vremena. Do Preljine. Znači, prosječna brzina, dobro. Brzo računa. Šahista. Stići će vam na kućnom brzo. Dobro, ali otprilike sat vremena. Mislim, to je to. Ima nekih 100 km od početka Miloš Velikog do Preljine. Mi smo sat vremena bukvalno išli nekada do Lazarevca. Pa sećate se one kolone za povratak za Beograd. Od Stepojevca do Beograda je bila kolona. I Ibarskom je bilo katastrofa. Tako da ja sam sada svojim gumama isprobala pojedine delove autoputa prošlog vikenda, tako da sad i negde iz ličnog iskustva mogu o tome da govorim. Uglavnom sam na zadnjem sedištu pa se vozam. Nemam iskustva sa volanom u tom smislu. Ali sad šalu na stranu. Završava se i brza pruga od Beograda do Subotice, od Subotice do Budimpešte. Ostalo je da Mađari još završe svoj deo pruge i da onda zaista možemo da putujemo, ali zaista na produženi vikend u Budimpeštu bez pomuke. I prilično povoljno. Uglavnom su, kada god se putuje vozom, odnosno tom vrstom transporta, to ispadne i mnogo ležernije i mnogo, pa da, možda čak i jeftinije. Ali da ne govorimo mi o drugim tuđim aranžmanima puta, ono što je bila moja poenta priče jeste da smo mi očigledno na autoputu ka Evropskoj uniji. I to je nešto što se od nas tražilo. Da se infrastruktura ove zemlje podigne na najviši mogući nivo, što se upravo dešava u zadnjih 10 godina. Ko zna šta se još može desiti. Verujem da kada ste pre 10 godina maštali o tome kako će izgledati taj famozni Beograd na vodi, da ovako nešto niste mogli ni da pretpostavite dok god ono nije bio negde sagrađen. Sa druge strane, održan je i najbrži turnir u šahu na relaciji Beograd-Novi Sad. Za to je zaslužan gospodin Andrija Jorgić. On je upravo i vaša je i ideja bila da se tako nešto održi. Brzo potezni šah turnir. A ono što sad ja hoću da spojimo u celu ovu priču, sećate se da kada je tek počeo sa radom Soko, da su se mnogi ljudi žalili kako on ide prebrzo i kako oni nisu stigli dovoljno da uživaju u samom vozu i samom putu, zato što su brzo stigli. Pa onda je, kad bi mi mogli Sokom da putujemo do Budimpešte, to bi negde bilo otprilike vreme za koje bi mogli da stignemo i da popijemo kafu i nešto da pročitamo, i evo, konačno će se to i desiti. Kako je bilo, gospodine Jorgiću? Ma, bilo je fenomenalno, stvarno. Jedan dobar osjećaj, prvo poslali smo mnogo dobrih poruka, imali smo najbrži šah u najbržem vozu, i gde će da bude nego u Sokolu. I još jednom smo spojili Beograd i Novi Sad. Koliko smo u stvari blizu, a kad se bude, Bože zdravlje, otvorila i pruga do Subotice, imat ćemo tromeč. Beograd, Novi Sad i Subotica isto u Sokoli, to će biti neki revanš meč. Puno dobrih ideja, ali ono što smo poslali jasnu poruku je prvo da i šah može da se igra u vozu. Mi smo odigrali 4 partije u jednom pravcu, bilo je 12 takmičara sa jedne i 12 sa druge strane. Bili su predstavnici, naravno, kadetski reprezentativci, omladinski, bili su seniori. Imali smo 4 velemajstora u vozu i ono što je najbitnije, imali smo i po jednog poznatog i jednog šahistu novinara. Znači, i jednu, da kažem, javno poznatu ličnost. I onda sve to kad spojite i kad izađete tamo, šaljete dobre poruke, a sve u susret, i želim da kažem da smo taj dan osvojili zlatnu medalju u Budvi kao reprezentacija. U muškoj selekciji posle 34 godine smo donali medalju u Srbiju, tada u Jugoslaviju, i mislim da smo mi sa tih 200 na sat u tom momentu bili vetar u leđa našim reprezentativcima. Uspjeli su u tome i to je mnogo bitno za temelj šahovski. Mnogo dece se sad zanima. Nama je nedostajala medalja u svemu ovome što radimo. Ideja ima mnogo, ali ti fali medalja. Kad Nole napravi uspeh, kad košarkaši napravi uspeh, ja se nadam da će nekada i fudbaleri, možda će pre fudbalerke da naprave nego fudbaleri, ali nema veze. Mnogo dece se javi u škole tenisa, škole košarke i tako dalje, tako da će to biti sad jedna odskočna daska i za šah. A u susret tome danas u 16:30 u zgradi Borbe otvaramo najjači turnir beogradski, to je Trofej Beograda. Učestvuje 200 igrača iz 23 države. Još jedno druženje, još jedna lepa poruka i jednostavno ono što ja volim da kažem, da šah ne poznaje ni veru ni naciju, šah igraju svi. To je jedna viteška igra i samo u šahu imate kad izgubite partiju. Mi ćemo danas imati tamo i Ukrajince i Ruse. I da vidite kako se oni pozdrave pre partije, nakon partije. To su te poruke, to su ti mostovi. Ja bih želeo da u susret tome da poklonim i ovaj bedž. To je Trofej Beograda koji će nositi svi učesnici danas. A meni? Jao, hvala. Sad sam se rastužila. Pa ima i za naše prijatelje. Hvala vam, Trofej Beograda 2023. godina. Ja ću ovo sada staviti na svoj rever, ali kažete da posle... I da zakažemo za februar mesec bit će u Sokolu turnir, ali medija. Znači isto brzopotezni šah, tako da Kruna, ako nisi nešto vičan šahu, kreni da vežbaš, pa brzo ćeš da uđeš u sistem i eto, da pojačaš ekipu Happy-a. Da, odlično, bit će mi zadovoljstvo. Evo, mislim da sam ovo dobro uradila. Ako ne, popravit ćemo na pauzi. Jesam. Kakvo estetika, nema šta. E sad, htjela sam nešto drugo. Sad malo skrećemo sa teme, ali dobro, razgovaramo o onome što je zaista važno. Kažete, posle 24 godine i zlatnu medalju ste doneli iz Budve. 34. Nisam dobro čula, tim je situacija još negde nepovoljnija. Dakle, posljednji put kad smo dobili zlatnu medalju i Crnogorci su bili Srbi. To je u stvari bila poenta ove priče. Da, tada je bila zajednička reprezentacija, bili smo malo jači, pa čak pre toga imali smo, bila je cela SFRJ u to vreme. Tako da smo bili mnogo jači, ali smo mi jaki i sada i želimo uvek da napredujemo i da se razvijamo, pa neka mi budemo lokomotiva ovog dela Evrope, pa neka se kače u pojedine vagone i naše okruženje, nemamo mi ništa protiv. Ja uvijek i kažem, i sa Hrvatima ima da radimo. Ajmo da gradimo prugu. Vekovima je naša vojska stajala na granicama Evrope. Ima stvari oko kojih se nikada nećemo složiti sa njima i to neka ostane po strani. Ali ove stvari gde možemo da se zbližimo, da se spajamo, to treba da radimo svakako. Hajde da pogledamo onda jedan prilog upravo na temu šaha koju je snimala naša koleginica Marija Janković, a dešava se u gradu Nišu. Zahvaljujući timu koji je sastavio i selektirao Miodrog Perunović, Srbija je postala evropska velesila u šahu. 7 pobjeda nanizao je srpski tim koji su činili Aleksej Sarana, Aleksandar Pretke, Aleksandar Indžić, Robert Markoš i Velimir Ivić uz 1 remi i 1 poraz. U konkurenciji 38 zemalja posle 9 rundi reprezentacija Srbije osvojila je titulu prvaka Evrope na Evropskom prvenstvu u Budvi. Poslednje što je uslovno rečeno Srbije, odnosno ono vreme Jugoslavija, pošto smo mi pravni sledbenici, osvojila bila 89. u Haifi, to je bila srebrna medalja, zlato nikad nije bilo. Eto, obradovali smo naciju, ja kao Nišlije obradovao Nišlije, posebno bih hteo da istaknem zadovoljstvo za sveukupno jednu jako dobru propraćenost i od strane medija i pre svega dobru pozitivnu energiju Nišlija koji su prepoznali ovaj uspeh i onako baš ga ocenili ekstra pozitivno i puni su onako i dobrih utisaka i stvarno, verovatno mi nismo ni svesni koliko smo veliki uspeh napravili. Naš tim čine fenomenalni momci bez kojih ovakav uspeh ne bi bio moguć. Ovakav uspeh dugo nije bio zabeležen u Srbiji. Ovo je prva medalja sa velikih ekipnih takmičenja za naš šah još od 1989. godine, kada je muški tim Jugoslavije osvojio srebrnu medalju na prvenstvu sveta u Lucernu. Evropske šampione dalje čeka šahovska olimpijada u Budimpešti naredne godine, a zatim i svetsko prvenstvo 2025. godine. Za Happy televiziju iz Niša, Marija Janković. Da, da. Evo, pogledali smo i šta je pripremila naša koleginica Marija iz Niša, a prilog na temu šahista. Sad, kad smo već razgovaramo o šahu, brzom šahu, autoputovima, ne mogu a da vas ne upitam za odgovornost medija. Pri snimanju serijala nekog pa i ozbiljnog filma može biti, s tim što produkcija i režija, ali da ne komentarišemo. Zove se ja Aleksandar Državni Gambit. Koji je bio krajnji cilj snimanja i emitovanja tog serijala, to nam je negde jasno. Međutim, zašto je bilo potrebno da se predsjednik Vučić ponizi u svakom smislu? Rekli su da nije dobar političar, nije dobar otac, nije dobar suprug, a nije dobar ni šahista. A zašto? Vidite, kada politiku do te mere personalizujete, da budete isključivo protiv jedne osobe i da na tome zasnimate politiku, vi uvek padnete u zamku da će ta osoba, ne pričam ovdje sad od predsjednika Vučića, o bilo kojoj osobi, dakle da imate najgoru moguću osobu da vam je meta i da idete protiv nje non stop, ta osoba će kad tada uradi nešto dobro, makar slučajno, i vi ćete doći u poziciju da kritikujete to što je dobro, što unapređuje javni interes, interes građana Srbije. Dakle, to je loš pristup politici i time su oni koji su kreirali taj film pokazali su kakav zapravo imaju odnos ne prema predsjedniku Vučiću. On je bio glavna meta, ali on je zapravo bio samo meta, pošto je on gromobran kao centralna politička figura, meta su bili građani Srbije, naši javni interesi, naši nacionalni interesi. Evo, malo pre ste naveli šta je sve izgrađeno. Imate Beograd na vodi. To je projekat koji je najviše osporavan. To mi je prvo dan. Ali baš, to je projekat koji je najviše osporavan i u početku su pričali, to su Vučićevi prazni snovi, to su njegove makete. Kad su počele da niču zgrade, onda su rekli, neće te zgrade da se održe, to će da propadnu, voda je dole ispod. Onda kad su shvatili da imamo način da se izborimo i sa tom vodom, onda su rekli, aha, to mora da je neka korupcija, to je ruglo, to je odvratno. A sad ti šta je sada, šta događa? Ti koji najviše kritikuju, kada im dođu prijatelji iz inostranstva, uglavnom finansijeri, znate gde ih vode? Koji deo Beograda im pokazuju? Gde ih vode? U najlepše restorane, u najlepši tržni centar. Upravo ih vode u Beograd na vodi. I znate, to je svoje licemere njihove politike, kada non stop pljuju taj Beograd na vodi, a svoje goste iz inostranstva nemaju na lepše mesto da odvedu nego tu i tamo možete da ih uslikate. Više oni posećuju te restorane nego obični građani, jer su to elitni, skupi restorani. Naš prosječan čovjek nema baš priliku da ide tamo, ali oni imaju, eto, oni su debelo naplatili to što su pljuvali po Beogradu na vodi i sad mogu taj novac da troše baš u Beogradu na vodi. I to je otprilike sva njihova politika i to je možda najbolja ilustracija šta oni zapravo rade. Ovaj medijski deo koji ste pomenuli, on je jako važan jer ova kampanja je sada pokazala da su oni evoluirali, napreduju oni u smislu, ajde kažemo, sofisticiranosti svojih kampanja i podmuklosti i licemernosti, ali nema tu legitimiteta i nema brige za građane. Vi danas imate, oni su danas, znajući da niko neće glasa za te njihove liste, prvo su ih razdvojili u 3-4 kolone da bi optimizaciju izvršili glasačkog tela, a onda, shvativši da ni tako ne mogu ništa da urade, upregli su neke javne ličnosti, glumce koji su im na platnom spisku, pa su napravili neki proglas i oni su sad kao... I oni su sad kao neka nevladina organizacija, ne politički pokret, oni kao ne učestvuju kampanji, oni svaki dan posećuju gradove i upravo vode predizbornu kampanju za jednu listu, ovu koja nosi naziv koji su ukrali od onog nesrećnog protesta nakon onoga što se dogodilo u školi Ribnika. Dakle, sve vreme imate poturanje kukavičih jaja i sve vreme imate pokušaj da obmanete građane Srbije. Zašto gospodin Šolak i gospodin Đilas ne izađu lepo da budu nosioci te liste i da kažu, evo, glas za ovu listu, za ovu listu, za ovu je glas za nas zapravo. Zašto to ne urade? Zato što znaju kakav ugled imaju među građanima, zato se njihova politika može nazvati kukavičim jajetom i pokušajem obmane građana Srbije koji neće proći, vidjet će to 17. decembra. Da, ali evo, kad govorimo o tom periodu od 2012. 2010. pa nadalje, dolazimo i na temu sporta. Novak je 2010. godine upravo osvojio poznatu salataru na Davis Kupu, tako je i teniska reprezentacija Srbije se plasirala na polufinale završnog turnira Davis Kupa, gdje će se danas od 12 časova sastati sa Italijom. Srpski tim, naravno predvođen Novakom Đokovićem, ima priliku da evo posle 13 godina ponovo osvoji poznatu salataru. Međutim, šta je ono što je zasmetalo? Pesma. Nekada... Pesma, najprej im je zasmetalo... I nastup, ne razumem, samopouzdanje. Davis Kup je od samog početka četvrtfinalnog meča Srbije i Britanije počeo da pravi neverovatne skandale. ti si pomenula da je 2010. Đoković osvojio sa Lataru, oni taj podatak nisu imali, iako su organizatori tog, da kažemo, nezvaničnog svetskog prvenstva u tenisu, već su napisali da je Novakov najbolji rezultat, ne znam, polufinale iz 2021. Ljudi nisu imali pojma da je Đoković. Od samog starta su krenuli sa nekim poniženjem. Je li to bilo namerno ili su amateri? Pa ako oni događaji koji slede nakon toga mogu da nam ukažu da je to možda bilo negde i namerna provokacija. Oni su nakon toga pre meča Kecpanović i Đoković su ušli u halu uz pesmu Danice Crenogočević "Veseli se srpski rode", zna se koliki je Nova patriota i koliko nas on predstavlja u svetu. Naravno, to je zasmetalo svima od Evropske unije. Javili su se tu razni političari iz Crne Gore koji su komentarisali kako to je neprikladno. Onda se javio i samom prozvani Teniski savez Kosova. Da nešto oni pokušavaju tu. Ono što je najgore, Davis Kupa kao takva organizacija nije stala u zaštitu najboljeg tenisera sveta i najboljeg tenisera, ne možda, nego sigurno u istoriji. Tako je, i skinuli su snimak sa mreža gde ne može da se nađe kod njih uopšte da su oni izašli uz tu pesmu. To je toliko loš tretman, ali nadam se da će im danas protiv Italijana pokazati kako stoje stvari, da će na kraju uz "Veseli se srpski rode" da... Znači put da im promenimo repertoar, da bude "Srpska se truba s Kosova čuva". Nadam se ako osvojimo da će baš to da se čuje. Ako osvojimo Davis Kup, to će biti Noletu najuspešnija sezona u karijeri. A koliko ih ima uspešnih iza sebe. Svaka mu čast. Svaka mu čast. Svaka i vama čast što ste ustali rano i što ste bili deo našeg prelistavanja. Hvala vam na tome. Želimo vam prijatan ostatak dana i naravno gledajte televiziju Happy.